Sud u Novom Sadu odredio je pritvor od 30 dana kako Goranu Vesiću, ministru građevinarstva u ostavci, tako i bivšem direktoru infrastruktura Železnica Srbije Nebojši Šurlanu, dok je kućni pritvor od 3 meseca određen VD direktorki tog preduzeća u ostavci, ali i pomoćnici Gorana Vesića. Ostali pritvoreni, kako prenose mediji, a čije inicijale objavilo tužilaštvo, zaposleni su u firmama koje su bile zadužene za projektovanje radova i nadzora nad rekonstrukcijom železničke stanice u Novom Sadu. Prethodno je više javno tužilaštvo u tom gradu predložilo sudu da odredi pritvor za 13 osumnjičenih povodom obrušavanja nadstrešnice kada je stradalo 15 osoba. Pritvor je predložen da ne bi ometali postupak uticanjem na svedoke, da ne bi ponovili krivično delo i zbog uznemirenja javnosti. S obzirom na to da jedna od osumnjičenih nije dostupna organima gonjenja, tužilaštvo je predložilo izdavanje poternice. Podsjetiću, ministar Goran Vesić je na dan hapšenja objavio da nije kriv, a to je tvrdio i prilikom podnošenja ostavke kada je rekao da to čini iz moralnih razloga. Posle Vesića ostavku je podneo i Tomislav Momirović, nekadašnji ministar građevinarstva, a u ovoj vladi ministar trgovine, kao i Jelena Tanasković, VD direktorka infrastruktura Železnica Srbije, kojoj je sada određen kućni pritvor. Do hapšenja osumnjičenih došlo je 3 nedelje nakon pada nadstrešnice. Tokom tih 20 dana lokalne organizacije, opozicija i građani protestima su i uličnim akcijama tražili hitna hapšenja svih u lancu odgovornosti. Sada iz opozicije kažu da hapšenja jesu pomak, da je do njih došlo pod pritiskom javnosti, ali postavljaju i pitanje da li su i svi odgovorni uhapšeni.